Dobrodošli u novu epizodu. Kao što vidite, našli smo novi biom pustinje. Aha. Šta je ono tamo? Šta je ono tamo? Učinilo ti si sigurno. Dođi, man! Ajde, man! Našli mi se učinilo, šta je to bilo? Šta je to? Polako, pažljivo. Šta je to? Dođi dole! Sile, šta je to? Ne bi znao reći, dragi moj učeniče. Mislim da je ovo... Šta radi to? Mislim da je... Poglavica domorodaca. O ne, on je divni putovak. Šta radi to? Gdje beži? Smigol, aj kako ću ga nazajmo? Dođi. Da, pripitamimo. Uzmi nešto od naše što smo našli u šumi. Uzmi brzo nešto od hrane. Da ga pripitamimo. Aha. Ako ne snimaš, ja ću to. Ajde, daj. To sam našli, to sam ubrao da išao. Dođi. Daj meni malo. Meni malo. Nisi se vjedan. Ovo baljako. A, puši kurac. Ujeba. Ovo je takozvana biljka 7 days. 7 dana je treba da poraste. I zato je domorodci non stop gledaju, jedu. Dođi. Od sad ću da te zovem Dimitrija. Jimmy! Daj mi malo Silije. I još malo završava se epizoda gotovo.